Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje MMA instituta. Večeras u gostima imamo My Rules, Stevana Tuovića, Borisa Stanića i veliko iznenađenje, ja da kažemo hit državnog prvenstva ove godine u Srbiji, gospođu Emu Ganz Stanić. Živeli! Dobrodošli. Nazdravlje. Stevo, dobro mi došao, Stevo. Bolje vas našao sve. Malo, ponovili smo više puta, ali ono što ljudi sad u poslednje vreme su krenuli da vas malo bolje upoznaju, ali ti si, Stevo, na sceni koliko? 15 godina. Pa grešiš. 20. Pa dobro, ako ćemo krenuti od bokserske karijere... Koju nisam imao. Pre bokserske karijere. Ne, Ovo pre je već- priče, Stevo, ajde. Ajde. Pirana. Ajde da se vratimo 20 godina unatrag. Neću. Da te ljudi malo bolje upoznaju, sad te znaju kao trenera My Nemojte, Rules. ljudi, Ja molim. sam čuo neke priče s ti sa Kamenim još trenirao negdje u Zemunu. Opa. Maja. Kad je to bilo? To je bila Mitona, beš? Mitona jeste, Darko Popivo da držu prvi klub MMA u Srbiji. Prvi? Stvarno, Koje stvarno godine? jeste. Ne sjećam se. Koja ekipa je Pa bila nešto na oko, treningu? pa nešto oko 2000-te to bilo. Znači više od 20 godina. Pa tako, otprilike. Koliko ti u stvari brimaš godina? Jebote, ti si stariji od... Jes. 47 plus. Ne izgledaš tako. Pa ne, baš skroz, ali ono. Šminkam se dosta. Čekaj, Kolagen i ostali. otkud Darko Popivo da drži prvi MMA klub? Pa ja Čovjek stvarno iz ne boksa. znam, ja sam njega tako i upoznao. On je mu tu salu, tu je Kamen i dolazio, Jer kam je bio glavni trener? pa vežbao i on to, da, držao i on to. Čekaj, da kažeš vežboje, znači... I trenirao je i držao treninge. Stani, jesi sparingovao nekad s Kamenim? Ne, brate. A nisam. govna. A nisam, brate, stvarno. Pa ne, nisam ja tamo nešto preterano dugo išlo, znate koliko sam ja ozbiljan bio za treninge. Bio probao, išao sam neko vreme i to je to. Posle sam to batalio i onda gde sam tebe sreo, brate, gore u onom spoku. On je već trenirao bio MMA, ali tako? Ja sam išao neku jiu-jitsu, nešto. Nešto. Da treba nastaviti. Ne, ja ću. Jest. Ja moram da ispričam samo ovaj detalj. Stevu rođu kad smo doveli u klub, ti i ja kod nas u CDS. Počeo Steva da spa, mi ga svi znamo kao Steva bokser, jebi ga, znaš. On. Sa predzadnjim. Ma dobro, predzadnje, da gore slanci i to. Steva bokser, dođe čovjek da sparinguje s nama i mi sad jebi ga, ono, očekuješ čovjek, dođe boks, ovo ono. To je bio neki stil, nismo sigurni još uvijek da je polarni medved Napad Grizlija. ili napad grizlija, da. I ne možeš da se braniš od toga. U sezoni I on teranja. ti šaketa nas se za sekund i mi kao jebote, ne možete branimo od ovog konja, evo, kako je, evo, tu nešto dođe, bam. I tako ga mi zajebemo da uradi prvi, drugi, treći, peti Ne, meč. to si ti mene, baš si me sjebo skroz, brate. Kako sam jurio kofom da te poprska. Kojo, mogo si da me prskaš čim hoćeš. Čekaj, koliko si dugo trenirao do prvog meča? Tad, kad si došao? Ma, ja se, brate, ne sjećam, ja došao, bre, on je krenuo, dečko, da kažem MMA, trebao da ide meč, ja dobijem od jednog klinca MMA rukavice. Meni to ne da nije trebalo, nego kak MMA Radio rukavice. sam, ja sa njima prvi meč, izveš ti prekidam, Rođa, Ja, ti, Jeste, Beli, Beli, Džakić. Koje rukavice? Istina da još čuvaš te rukavice. dao sam Gagiju Pokloni mene u Gepeku. Ej, A da, tu sam i u Gepeku. One Bellator? Ne, Bellator su mi kući. Crvene fel. Plave rukavice. Bellator, S tvog prvog meča, s Bellatora, to si mi poklonio. Jedno su mi kući Majkit, žive, da. ja sam mislio da to kod pokojnog Radoša. Ne, Radošu si dao kačket ili majicu. Ne, meni je dao majicu. Onda Imao sam radiš 3 majice. kačket. A si podelio sve. Jeste Znači, sve ti, kod podelio. tebe su rukavice? Kod mene su rukavice. Jebote. Everlast, Bellator, jeste. Možda mi vratiš. Teško. Ali pazi, sam bio u Velatu. ovo je iskreno bilo, brate, vrati mu jednu. Ništa. Jednu. Ne zaslužuje. A Stevice, pričaj mi, molim te, ono što me zanima, a verovatno i ove naše, ove klince što nas gledaju i slušaju, kako je došlo do tog My Rules? Do tog naziva? Mislim, ja to znam. Evo, Ti sad ću nikad da vam nisi znao ispričam. pravila u MMA-u. Naravno, brate. I onda si ti napravio svoja pravila. Da, i A prolazim. kako danas ova deca pobeđuju? Pa ne znam, prolazi mi to, brate, jednostavno. Dosta radimo meditacije. Da. Pa da. I dosta skidam, dosta gledam YouTube i one indijske filmove. Tu Dobro, smo bre, Stevo, skinuli sve. zbili se, bre. Kako je Znaš došlo do kako? My Rules? Do Pa ja tog stvarno imena? ne znam, evo da ti kažem, Mateja Đorđević,
ovom prilikom ga pozdravljam. Siva eminencija. Čovek je otvorio klub u Zemunu i mene zove, kaže, Ćala, dođi da održiš jedan trening, jedan trening. I to je tako trajalo, sad ću da dođem, nisam dolazio i onda sam jednom došao, održao trening i on meni rekao, kaže, Ćala, evo ti klub, imaš tu par članova, evo ti ime kluba, evo ti sve, brate, vodi. A tako je to Tako mi je nastalo. uvalio. I ja tako krenem da se bavim trenerskim poslom, brate. Ekstra. Pazi kad nisam znao. Nisam ni ja znao. Znači, on mi je uvalio, mislim, ono, ja sam tako krenuo i držao sam neko vreme i onda zatvorio. Rekao, ma nije to za mene. I opet čuo se s tim momcima, sa Cakićem i Džonijem. Ja rekao, ajde opet da vratim, rekao, ajde da uzmemo. Ja im obećao, rekao, ajde Džoni, hoćeš budeš državni prvak, hoći. Stvarno, ono, trenirao i ispalo tako. I postoje bio, kod Pere uzao, bio je čak proglašen za najboljeg seniorskog borca turnira. I posle toga sam zatvorio klub. Vidio si Nisam da se bavio. možeš i nisi Vidio sam da vidio mogu. si Ma da- ne možete vi da držite klub, bre, 3 put nedeljno, sat vremena, to ljudima prodajete magla da im kradete pare, bre. To je jada i beda, bre, to nema veze sa sportom. Kako? I onda sam radi toga najviše batalio. I nisam ni držao jedno vreme i opet sam radio vrata sa Rođom. I Gdje smo radili? Gde ste radili? Jao, Bolje snimite da neki. nisam Jao, pitao. jeste, kod Branke. nije kod Branke. Ne, bre, tamo, kod Beton U fitness hale. klubu, jeste, da. A stani, jeste i džuskali ili ste samo... Pa ono, vidi, Radimo i kad se razboli neka stritizetel, tako, tu upadao sam Se Red bez Box problema. zvao, kako se zvao? Vrteo sam ko lud. A u Red Boxu ste Da, naravno. Je Red Box? Brate. Joj, jebote, vidiš, to nisam znao, ali što pitao o pitanju, to mi nije jasno. Ne Ali znam gde ajde. smo otišli, slušaj ovo. I Đakića i Novičića sretnem i navale, Dule je Basrak otvorio klub, kaže, novo, kaže, ima još najlone na džakovima, kaže, ajde vidi salu. Ja rekao, ajde i nikako naravno opet da odem. I sretnem Duleta, krenuo kod Jelene moje i sreo Duleta i popričali tu baš za salu i ja rekao, ajde odem. Ja dok sam, otišao da govorio sa Duletom, Novičić već napravio neki klip za otvaranje, Dule došao, ispromovisao mi klub. Baš su ono ispali drugari, super. Vi ste se pravili ludi, boli vas dupe, mislim. Ja nisam ni postojao to. Naravno, pa to tako ide. I krenem tamo da držim, kad je to bilo, eto da kažem, 4 godine i... 5. Pa nije, nema 5, 4 pune godine i... Pa eto, pa pre 2 godine sam krenuo takmičare da izbacim, nisam oni mogao ranije. Nije, mislim, ono... 2 godine. 2 godine. Pa 2,5 godine mi je trebalo ono da... Pa Srećka Kad se nije, prvi Srećko put je... pojavio si na Delti ili... Na Delti sam prvi put se pojavio sa 4 borca. Svi su pobedili prve mečeve. C klasu radio. Sa 4 borca? Ne, ja nisam puštao C klasu, to je... Sad sam prvi put kakvu C klasu to. Meni svi u turniru. Bokija sam pustio, drugi na državnom bio odmah, na ligi. U B sam ga pustio, nema C. Ne. A stani, kako to ide? Pa, Jel to onda možda kog sam biraš? ja? Hoćeš C ili nećeš? To ne moraš ti C da radiš, nego šta da troši vreme na C kad sam ga spremio da radi A. A mislim, radio je B. I stvarno to posle pokazao. I on, Srećko mali, on nije dugo trenirao, mislim kako nije, on je prvi u stvari došao, on je najduže vežbao s njih. S njim sam najviše radio i žao mi što taj dečko nije mogao da nastavi da se bavi, on je baš šta mu je? talenat. To je trbuhom za kruh, Pa jebih. Klasika. Tako je uvijek. klasika. E sad, Tako, imam tu par dobrih klinac koji stvarno hoće da se takmiče i ono imam o čemu da razmišlja, pravo ti kažem. A, znaš šta mi, izvini, Olimpe, znaš šta mi se svidelo kod ove tvoje dečulije, pošto ja sam jebih izašao skroz iz sporta, da je za mene ovo sve novo kad ih vidim. Svi bre jebote, da izvinete bako na izrazu, svi imaju muda bre, svi se biju mudima. Tehnički sad tu, tamo, ovo, no, svi brate ginu tamo jebote. Kako to, kako Drugačiji. si to usadio u njih? Pa evo Boris nekom kaže. Pa ne znam. ajde Borise, Pa malo ne, nam pa opiši znaš radnu kako da ti kažem, atmosferu znaš. u klubu. Pa ne, znaš kako, gledaj ovako, sad ću ti objasnim. Jednostavno, sve sam prošao s vama i pored vas, jer me razumeš u sportu tom. Ja sam njima sve to predačavao mojim očima, kako ja to vidim, jer me razumeš i uopšte nisam pravio od toga bilo šta dramu i famu. I svaki put kad su išli na turnir, kuda im je bio 500. meč, boli dup. Smeju se ljudima, gledaju. A To je reci to. mi, jel imaš ono što smo ja i Rođa uvek volili da govorimo jedan drugom pred meč, ono, jesi se usrao i to. Ma još gore, brate. To će on sve da ispriča, to je baš ono. Ali nemam taj problem s njima, znaš kako, imam neki merilo šta je meni baza u klubu, da nauče svi, jel me razumeš, kao početnici.
I to sve kad prođu, to mi neke merilo baze za MMA, ne za parter, ne nego za ceo MMA i to kad prođu, onda možemo da pričamo za mečeve i za to, ali to dok prođu, brate, on već izgoreo 2 puta da radi meč, mislim, znaš. I stvarno, ono, pusti im prvo malo da sazreju, da izgore, pa tek onda da radi. Odlično. Od one želje i gluposti, mene ko pita kad ću radi meč, izbacim ga s treninga. Da. Šta, Ne znaš koliko tu napraviti da radiš meč. Čekaj, kad ti dođe ono i na prvi trening kaže ja bi za jedno 6 meseci da radim meč. A prvi trening? Bilo je. Pa bilo je, ali, ono, ako je moje kilaže, ja ga prebijem, ako je lakše, pustim nekog klinca. Uglavnom. Pa uglavnom tako, Uglavnom. tad radiš. E sad, ono najzanimljivije što se desilo u poslednje vreme, pored Borisovih pobjeda, naravno, ono FNC i to ćemo proći sve, je gospođa Ema koja se pojavila nijotkud i koja je zapalila društvene mreže na državnom prvenstvu. Pa, to je sve tako spontano, ispalo ko sve kod mene u životu. Kako je se, gospođa, desilo uopšte to? Otkud vi u uglu na MMA meču? Ja sam sedela, gledala sam da sedem u prvi red da bi bolje videla Borica. A kako ste uopšte odlučili da dođete na takmičenje i gledate ovo? Nisam Kakav ja je to došla. stres? Ja sam došla da donesem tortu koju će posle jesti. A vi ste ne znali da će on pobediti? Ne. Ja sam naručio. Ne, da, Boris, onaj žuti krem. Ma nema šanse, mislim, tu ja tako da mi oči vešu. I ne mogu ničim da pošaljem, ni autobus, nemoguća misija. I ja kažem, dedi, u 11 uveče, ja sutra idem za Beograd. A odakle ste krenuli za Beograd? Iz Plandišta, kod Vršca. Kod Vršca, da. Da donesem tortu, mislim, ne, sad. Vi niste krenuli na meč, vi ste doneli... Ma kakav meč, ja sam inače rekla, ja meč nikad neću gledati. Onda sam rekla, ako moj unuk ima snage da to sve izdrži, pa kakva sam ja kukavica da to ne gledam. I da bi bolje ja to vida odvojim se od porodice i sednem na prvi red, prvo mesto da baka dobro gleda. Odjednom mene neko kaže, ajde baba. Pogledam, vidim Boris, Stevo, ja dosta slabo vidim. Ja krenem, sad neću nijedno pitanje, jer oni su svojim mislima. Nijedno pitanje ne postavljam, idem samo. U jednom trenutku kaže Stevo, opet se okrene i kaže crveni ugao. Nemam pojma šta je crveni ugao. I ja samo slušam i gledam u Stevu, šta mi kaže on, to ću, mislim, nema pitanja tu, da se ne gubi koncepcija ona koja je važna. Kaže, baba, sedi tu, evo ti peškir. Ja mislim, ono, ko prvo osnovac. Ne postavite pitanje? Ne, pa neću da gubi koncentraciju Steva sa mnom. Mislim, to... Gledam Borisa, počinje ta borba. Odjednom Boris meni samo nas mreža deli, rekao, sad ću da ga dohvatim. Završio se taj meč, ja opet... Završen meč, čekaj, ceo meč prošao, ti već završen meč. Ba, mislim, Kako je početak sad kad je krenulo ono, kreće, kreće, ja samo gledam, jer sam videla ranije o tim mečevima ili meču, gledala, noge, znam kad mu uhvati noge, on će ga na leđa oboriti. I onda kreće borba. A, vi ste već očekivali da će Boris negovati za noge. Da, ja samo gledam u noge, pošto se ništa ne razumem. I čim Boris saplete te noge, on je na leđima i borba počinje. Boris ga ne pušta. Kao da je na konjiću. Tako. To je moje gledanje. Kakav je osjećaj kad on udari Borisa? Šta se dešava kod vas? Ja to ne vidim. A vi ste gledali u nogi? Ne, ja sam gledala samo kad će da ga obori i da ga na leđa stavi. A se desilo da dobije udarac u toku meča, se sećate? Pa, sećam se, ali to takom brzinom Boris zavlada protivnika da ja prosto ne vidim taj. Nego samo gledam da ga drži na leđima. A kad dođe Boris na protivnika, kako jeste onda navijali da ga udari? Ne, onda ne dišem. Ne dišem ništa, samo nema disanja. Joj, Bože. Pa to meni je sve Boris. Naravno, razumem. Nema, ja ne dišem dok on... I čekajte, i sad kako su runde išle, jel vam bilo i mečevi kako su, Boris je odradio koliko, 3 meča, tako? 2. Ali Baka nije bila, je li bila na ovom prethodna 2?
Bilo je uglo na prvom, a na drugom nije bilo. Na drugom nije. A ne, misliš sad za... Ne, ovo je prvi put. Prvi put u životu je sad došlo. I recite mi sad ono kad je završen meč, jel ste vi znali otprilike da li je Boris dobio ili ne, ili ste iščekivali sad? Ništa nisam znala, mislim, prosto, meni samo moj unuk u glavi. Da on dobro, živ, zdrav, ono, veseo. I obožavam kad uđe u ring, jel tako, jel? Kad napravi zvezdu. Rekla sam, Boris, to da ti obeleži. Mora se. Čekaj, radio si pred svaki meč zvezdu. Da. Zvezdu. Ne, na početku sam krenuo još u Nišu i onda sam svaki put, ne znam. A čekajte, recite mi sad, ono zbog čega su vas svi zapamtili na celom turniru, ne zato što ste stajali u uglu, nego što ste ušli u toku između rundi. Ajde. I Ja opet bacim mi tepe, daj mi peškir. I kaže, i ja naravno iz sve snage, pa ja mislim da ću s peškirom da ga poleti. I vodu, naravno ja ga prskam vodom tu, dajem mu da pije. Jeste mu rekli nešto između rundi? Ne, ništa. Posle kad se sve završilo, da sam ga samo zagrlila, neko pile bakinom. Aj, Bože. Zato ćeš da budeš šampion. Znaš šta mi je drago, Bako? Jel navijate vi za Zvezdu? Pa i da, u kući se navija za Zvezdu. To mi je drago. Da. Pošto smo mi klub MMA Crvena zvezda, Jeli? a Boki radi Zvezdu, kod našeg je Steve, sve je to... Steva je Oxford. Jeste, ali jedan idiot. Kreten. Intelektualac. Pozitiv. Steva je Oxford. Jedino mogu da prevarim babu i decu, brate. A čekaj ne možeš, Stevo. Ne možeš. Ja sam rengen gde se moralo videti i ono što se ne vidi. Tako da sam te ja iskenirala. A reci mi, Borise, odakle, je li čija ideja bila da baba stane u uglo? Nije to ideja bila. Odakle to bilo? Spontano bilo. A ne, znaš kako se desilo to? Brate, premorio sam se bio, 5 sam njih spremao sam. Stvarno, znate šta je to? Ko ludak, brate, nisam jeo 48 sati nisam jeo, majke mi, polomio sam. I došli sa tamo i saznaš da svi vole da tu budu oko boraca i to moj brate, sve, ali daj vodu, daj ovo, njih 30 stoji, ja s njih 5 ko idiot, jedan po jedan, daj od ovog peškira, svi ko zombi, brate, gledaju, daj ovo, nik nemaš kako ti pomogne. I tu naravno moraš da ih vređeš, razumeš, da ih pljuješ i pretiš. I onda donesu. Kad je došlo red da Boris radi meč, ja gledam opet, daj fokusere, daj ovo, tamo nema ništa. Ja gledam, reku, ko će ugao? Reku, Borise, gde ti baba? Kaže, nemoj, molim. Reku, Borise, lepo te pitam, gde ti je baba, nećeš da radiš meč. Ko više nisam ne pitao. Kad sam ga pitao drugi put, bilo mu jasno, kaže, ajde, ja reku, neće da izađeš, idi prvo javi babi da bude tamo. I otišli javili gospođi, ja sam oprošao sa pakajemo mi. Ja reku, ajmo, baba, evo ti peškir, guma, voda. Da. Molim? Dakle, ideja... Pa, brate, da ti objasnim nešto, jednu prostu stvar. Ja sam tamo jedini trener. Ja nemam nikog drugog da mi pomogne, nešto da mi je, razumeš. I ja sam njih decu spremao. I meni ne treba niko u uglu. Ja da idem da plašim ljude s nekim, ide nas 5 ekipe i to je jedna obična budalaština koja nijednog mog borca ne može da uplaši. Ja sam njima to objasnio da je to jedna budalaština, znate i sami. I rekao sam, meni ne treba niko u životu, znači treba mi vama da učinim, pa kao je stojite nekom uglu. Ja njemu treba mi neko samo da mi meri vreme. Ništa više mi ne treba i zato sam rekao, ide baba sa mnom, pa što ste vi nesposobni, ne razumeš? Najprostija stvar na svetu. Kad ti je rekao da ide baba... Pa nije on verovao. Pa ne, kad je rekao jedno, mislio sam se zajebala, a drugi put kad je rekao, da... Šta? Da moraš da odeš po babu? Pa da. Boki, reci mi, kad si ti počeo treniraš? Pre 4 godine. Kako si došao do Steve? Pa prvo sam išao u teretanu, nešto teo sam treniram. Nisi u Spok, valjda išao. Tamo je upoznao Gagija. U Hileji. I išao sam možda 2-3 mjeseca, nije me to nešto ni zanimalo, teo sam sama treniram nešto. I vidio sam da ima MMA klub tu u mojoj ulici. Blizu baš, ništa, došao sam sa drugarom na prvi trening i tu sam krenuo. I drugar je došao samo na prvi trening? Ne, drugar je bio 3 mjeseca. A, dobro. 3 mjeseca, onda je on otišao, ja sam ostao i ništa, malo po malo. Rekao ti, nisam nikako ni imao ideju da ću da se takmičim bilo šta, samo sam htio da treniram. Bilo mi super treniram MMA kao. A pre toga? Pre toga sam kao klinac plivanje, pa judo, pa basket
Onda ništa nisam trenirao tih 2 Koliko godine. si judo, pošto je judo ono... Pa 3 godine. 3 godine, do zelenog pojasa sam stigao. Znači imao si neku Pa povezu neku, s da, borbom. ako klinac, kao neku bazu, jeste značilo mi na početku, ono, znao sam. Pa napred i kolu tu napred. Da, Što da, je da, i ono i Hare Goši to, Da. pomalo, ali, a i ono bazu tu, da me teže baciti, to sam, mislim da mi je to najviše, ono, kao značilo. A mislim sad kakav ti stil i kako radiš mečevi, ispada da je tebi judo dosta dono. Jeste, Možda jeste, nesvesno, ali... Sigurno, nema šta. Ne. I ništa, tako malo po malo, rekreativno i tek zadnjih godinu dana sam se takmičio. A odakle se uopšte rodila ideja? Je li to Steva opet bio u fazonu, hoćeš da se takmičiš ili si ti rekao... Ne, ja nisam ni hteo, drugari su krenuli da se takmiče, znači ja sam trenirao to već koliko, 2 i nešto godine, i oni su krenuli da se takmiče, prvo ono Delta što su izašli. Tu... Kakav je osjećaj prvi put kad vidiš nekog ko sa tobom sparinguje da iđe na amaterski meč? Strašno. Još amaterski meč Delta je bila baš ludilo. Jeste, Da, kako je jeste. tebi Još bilo male da- rukavice bile. Kako je tebi četvorice. bilo iz ugla gledaoca? Pa ono, bilo mi je, mislim, drago mi je bilo što se gleda, što gledam drugara normalno da se bore, ali ono, tremu sam imao baš veliku, ono, baš mi je stalo. Jel mi je. bilo ono kad možete vi, mogu i ja? Kako A se ne to još, javilo? Ne još, to tek prvi Delta, završila se, pa onda Vrbas je bio i onda već drugi put, kad su odradili treći put, što je bilo, ali Niš je bio posle, ili? Liga, da, Niš. Da, posle Vrbas je bio Niš, na leto. Ne, šta više, bio je C, onaj moment u mori. To je bilo tipa u martu i za to sam se prvi put spremao. U To je rekao sam Steva, ja bio. kao ajde, kako se svi spremaju, ajde i ti, ja sam rekao, ajde, meni je bilo glupo što da ja treniram, oni se spremaju, ja treniram sa njim, a treniram duže od njih. I onda sam hteo i ja, tu se spremao za taj C, spremao sam, ne znam, mesec, dva, skinuo kile, sve i razbolao se 2 nedelje pred meč. 7 dana sam razbolio, imao temperaturu. Usro si. I poslednjih 7 dana ozdravim, dođem i kao, aj Stevo, idemo, ne možeš da radiš. Meni je to depresija, to sam krenuo plačem kad sam došao kući. A čekajte, mogu da kažem Bako? Vi ste upućeni u sve, vi znate svaki moment njegov... I zove Boris Baš sam na nju zvao, telefon jeste. i Sam plašao. plače. Jao, šta se desilo? Mislim, nešto u kući strašno, mama, tato, ne znam. Plač. Šta je bilo? Ne da mi Stevo da radi, ne bi plakao. Ne, kaže, ne da mi Steva da idem, zato što sam bolestan. Pa dobro, onda ja splasnem malo, pa nije to takva tragedija. Ne, baš sam plakao. Za takav plač. To je Pa ja nisam imao pojma da ti znaš da plačeš. grčeviti plač. Stevo. Ti si lažeš. To je tako plakanje bilo da sam je te uplašila da se u kući nešto nije desilo. I koji je vaš savjet bio u tom momentu? Pa ja kažem polako, pa bit će, drugi će biti. Polako, ljubite baka, ajde Baba da polako. da penziju da ga neko izbode. A jeste vi da kažem, u tom momentu kad ste čuli da on trenira, vi verovatno niste ni znali šta je Ne, tako? ne. U sportskoj sam muž mit sportista, bio u Vojvodini igrao fudbal. Fudbal? Da. Uopšte u porodici smo gde se gaji sport. Da. Sve se utakmice gledaju, tu se skuplja. Ali to je zadnje. A kad ste čuli, jeste uzeli malo da pogledate šta je to? Ne, onda Boris, pošto je, kaže, borilačka veština, i onda me Borisić uputio, kaže, evo bako, ja ću da ti uključim da čuješ Vasu. Tu je počelo. Tu je počelo. A da čuli ste da Vasu Vakočevića? Znate ko je to? Ko? Vaso. Da, pa on je za borac MMA. Da. I Boris mi uključio, ja slušam, tako divan dečko, On divan dečko. pozitivna energija, prelepo. I onda kad je rekao ide kod druga koji ima, tako u celom tom intervju, ima vrt, baštu, i to je Đakić. I on mi se dopeo, ne znam ga, ne znam. I njega sam ti puštao. Da, i njega mi je puštao. I ja tako polako ulazim, onda dolazim u njihov klub, ali nisam Stevu upoznala. Pa to je to slično. Vaso, Steva, Vaso, Đakić, Steva, to je trio fantastiko. Ne znam se ko je već idete, izvinite. I kad sam upoznala Stevu, bilo mi je jasno gde je moj unuk i jako voli da ide. To mu je, mislim, jako važan taj MMA. Steva. I ja sam rekla, pa i Stevi, pa on je na Oksfordu. Kad sam pričala sa Stevom, ja rekao, ja se više ne brinem, on je na Oksfordu.
Ali vam bilo malo sport, je vam bio brutalno, to je za Pa jes, voditelje, za ali zamisli takav naše bliske, sport, da. a tako tanani ljudi u njemu. E, to mi je drago Eto, da čujem. to mi nekako nije spojivo, a jeste. Grubo kad A gledaš, to samo a kada tako, feeling jedan, kad uđete, ono što se kaže u sport, onako duboko možete da vidite ljude. Da. Ne kažem da je Stevan Karapanđo takav, ali... da, to je, eto, ja Duša. sam iznenađena, čak sam rekla i dedi, pa meni je fudbal, pa tako je prestao karijeru. Više povreda. Više povreda. Deda je prestao zbog povrede. Da. Eto. U Mačve Šabačku isto igrao, ali povređen, slomljena noga. I grubljim je, i rukomet je grubljim po meni. Dobro, rukomet je. Da, Dever mi je rukomet igrao. Tako da mi... Ali ovo borilačke veštine nikad nisam. Mislim će moj unuk, inače Pile, on Bakino, samo moje Pile. Naravno. Bakin unuk. Da, Bakino Pile. Pile. A Pile, reci nam Nije on tvoj Pilević, Bakino. Bakino Pile. Samo on Da. može da Piju, piju, pi. Reci mi da se vratimo na ono kad si gledao sve te drugare. Da li si mislio da uopšte, rekao si da ti nije bilo prvo ono da ćeš se time baviti, niti da evo zablokirao sam, niti da se takmičiš, da imaš uopšte te apetite. Ja znam meni kada je bilo u početku da je bilo ono koju strašno, ovim se nikad neću, i dan danas kad gledam mečeve mi je strašnije sa strane. Jeste, definitivno nisam ni ja mislio da ću s time se takmičim i mislio sam ono, pošto generalno lupno rani na kontrolima i to uvijek imam tremu baš ono veliku, mislio sam da to nema šanse da ću moći da spavam, možda ono tipa par dana pred I meč. kad si prešao preko Da toga? neću moći, pa onda kad nisam radio taj C što sam rekao i onda je posle par meseci bio Niš, Liga. Da. I onda normalno nisam radio C nego odmah B, ništa tu sam se spremao, ono, rekao mi Steja, bilo bi već red da radiš, šta ima da treniraš više ako ne radiš mečeve. I rekao, ajde šta da radiš, nisam imao tu mnogo izbora. te naterao. Nisam imao tu mnogo izbora i ništa, trenirao sam svaki dan, krenulo. I ono, tu sam bio prvo krenuo da skidam kile, pomalo, radio sam 66. Ali i ono sve kako Si krenulo, visok ti, izvini. bo 183. Oj jebote. Šta radiš, 70 kila? Pa za amaterski, jer to ni ne skidam, Da, ne sam skidaš, par da. kila, ali realno 66 profi. Da. Čak bi još želeo 61, ako mi dozvoli gospodin. Ne, naravno. Ček, koliko vojne imaš? 20. 20. Pa dobit ćeš ti još i muskulaturu i ovo ono. Da, strupneš. sigurno, da. Da. Ali mislio sam da će biti definitivno mnogo Ti si veći trema. radio finale B klase tad? Sa Pavletom Backovićem, on je radio sa Tovojčetom na MFC-u. Od njega sam izgubio, sam jedini poraz. Da. Je li on iz... Prometeja. Prometeja? Da. Iz Nikšića. Tu sam imao 3 meča u 2 sata, to je baš strašno bilo. Prvi meč sam završio za 4 sekundi, giljotina, i to nisam, kako sam uvjetio giljotinu, nisam smio da idem na leđa, jer je inače u našem klubu zabranjeno na leđa da se ide. To je baš ono, ne smije nikako, baš sam i pričao pred toga na meču, ako uvjetim giljotinu nisam nikako na leđa da idem. Baš, i onda sam Znači, stojeće giljotina? Ne, u mount. I onda rekao, ako ne prođe u mountu sam svakako, ali ništa, prošlo je tu prvi meč, nekako sam vršio 4 sekundi, sam očekio, sam pogledao ovako Stevu. Nisam mogu da ne toliko lako, koliko sam mislio šta će se da mi desi. Imao sam baš veliku tremu, jedno sam spavao pred meč. Baš mi ono, mislim i zbog trema i zbog hrkanja. Imali smo 2 sobe. Čije krkanje? Stani, Stop. Dođe Gagi, uključujte se. Dušane Đakiću, uključi se. Ajde Pričaj pozovemo o tome, Đakića, brate. gde je to bilo? U Nišu, imali smo apartman, smo iznajmili, došli smo dan pre i jesmo jednom već spavali? 3. 3. Da. I ajde ta prva noć. Čekaj, 3 noći. Ali 2 sobe su bile, hvala Bogu. Ja sam Jesu spavao bile sa- blizu? Stavi blizu... Jesu, ali sam čuo i preko, morao sam vrata da zatvorim oba. I od hodnika i od sobe. I prvo zbog treme nisam znao, tresao sam se baš prvi put na meč, baš mi je bila trema i strah sam imao. Ako će ti biti lakše, ja sam prva 3-4 profi meča, ne spavam prvi dan, ne spavam uopšte. Do meča, to je sve normalno. A to još bez tebe. Već moram nešto da ti ispričam, tebi i Baki. Mi kad smo... Dule! Da? Izvini, brate, Gagi ovde. Moram da ti kažem nešto. Sada te pitam što u snimanju si podcasta.
tu nam je Steva, tu ovi sa ovim svojim borcem Borisom, znaš sad? Ne, Boris mali, da. I slušaj, kaže imao je problematiku za prvi meč, nije mogao da spava zbog Steve. Jeste, zato što je hrkao, 100%. Znači, hrkao je ipak, znači istina. Jes, pa ja sam kad smo išli u Hrvatsku u WC-u spavao bio u njega. Užas. Pa da, kad smo se borili Rođe i ja u Sesvetama tamo. Ja s Čebićem, ne znam s kim je Rođe radio, nekog grešio u prvi. Neno Alilović. Da. Neno, evo kaže, Neno Alilović, seća se. Jeste. Znači, samo znači istina da Steva hrče. Ne hrče, ubijac reći. Dobro, hvala Dule, hvala. Steva kralj težak je. Da, i samo što hrče. I love you, čao. Morali smo da uključimo Duleca, pošto nas zanimalo ovo. Mislim, ja se sećam toga, ja da Dule zagrli ovako veća šolju. Ja se sećam kako ste vi pobegli u sobu, vas dvojica kad smo ušli u onaj apartman, vi ste odmah pobegli u sobu da ne spavate sa mnom, onu malu sobicu, a mene ostavili sa Kamenim i Džakićem. U stvari njih ste ostavili sa mnom. A Đođo, znaš šta još ima dobra priča za Stevu? Znam. Nemojte, ljudi, molim. Idemo mi iz Beograda i pokupimo Marija Valentića, koga pozdravimo, našeg druga i brata, pokupimo ga na autoputu u Zagreb. Jel' tako? Jeste, brate. I odlazimo mi, to smo se borili ti i ja na Slovenija. VFC-u, ili ti ili ja i ti, ne sjećam se sad ko je bio. Ili smo obojica. obojica zajedno, da. Bilo je više tih imate, smo se tukli zajedno. I i oni igraju papir, kamen, makaze, da li će se gledati RTS ili HRT. HRT, da. I Stevo, reci mi, molim te, ko je pobedio? Pa Mario, brate. Mario, Znači, ipak brate. si gledao HRT. Pa jesam, brate. Ba imaju bolje filmove šta. Ja se vratimo na ovo hrkanje. Čekaj, ti veče pre turnira imaš Stevu u sobi koji te zlostavlja psihički. Čekaj, Boba ima to iskustvo isto, jebote. Ja, da. Ja, tvoj VFC u Bugarskoj. Bugarskoj, Pa ti si me snimao. I opet su oni pobegli u sobu. Ne, oni su pobegli za Beograd, brate. Pa kao, brate. A Boba ostao s tobom. Da. Pa ja mislim da je Kiza zaspo sa kamerom na grudima i snimao me. I ono je kako je snimao, ja hrko sve vreme, ono pala kamera, ono i dalje Kaže snimalo. Boba, zagrli ga ovako. Sećam se sad, da. Ja i Boba smo imali i zajedno smo spavali, jeste. Ja, Bože, užas Stefana. Jeste. Užas Stefana. Tako da znamo kako ti je bilo. Nije bilo lako. Da. I onda, što sam rekao, drugi meč, to sam pobedio na odluku. I treći sa iskustvima. Treći, da, ali to mi je već bila, osjetio sam u drugom meču da je slabiji bio fizički od mene i odmah nekako tu sam, na početku sam osjetio, odmah držao sam ga nešto u žici, bacio sam ga, držao sam u polu gardi, onda sam provalio tad ne znam da radim ground and pound. Da sam mislio da je to lako nekako, ali samo kad sam ga bacio vidim da ne znam, vidim da imam poziciju, ali vidim da ne znam, jednostavno blokirao, ne znam, samo sam ga tu držao nešto udarao, samo da me ne digne. I tako 2 runde i onda došlo finale. I sad taj, mislim, prvi put mi je bilo kad sam bio kao krupniji, to me malo nekako, da sam se malo uplašio, ali onda kad sam došao, kad sam ušao u oktagon, odmah sam krenuo da rave, mislim, iz straha, nisam radio stand-up uopšte, iako sam bio više od dečka za glavu, ali odmah sam ušao u klinč, bez potrebe i bacim ga na Hara i Goši, posle, ne znam, 30 sekundi i kako sam pao, otkočim onako o oktagon i on dođe mi u side. Ništa, to me drži, me odmah u glavi bilo gotovo, izgubit ću. Odmah, kako sam ležao, odmah na leđima, ne znam, sa leđa da radim. Zabranjeno je. Zabranjeno, ne znam, rekao, to je to, gotovo, šta da radim sad, izgubit ću. I probam neke, da izađem što sam gledao na YouTube-u. Nije uspelo. Nemoguće. Nije uspelo to sa YouTube-a. I onda je nešto pokušao leđa da mi uzme i ništa, na kraju nešto glupo se završila runda. Ništa, on je mene jedva nešto dobio. I druga runda isto, trkao sam. Na glupost nešto jedva i tu sam izgubio na bodove. I to mi je bilo to prvo takmičenje. I nisam se ni smorio, nisam ni bilo ni krivo jer sam bio pa dobro. Jesi manje počeo da gledaš YouTube ili si više počeo? Ne, više. A si počeo to s YouTube-a malo u sali da primeniš? Da. To. A ne u meču, Jiu-jitsu, tad je jiu-jitsu bilo, tad sam ali normalno od gore, ne sa leđa. I pa te završnice, to mi se sviđalo tad u tom periodu. Više sam stilova promenio kad sam počeo treniram. Prvo mi je bilo boks, pa kickboks, pa jiu-jitsa, pa jiu-jitsa. Zbog tih završnica mi je to bilo zanimljivo. A onda sam vremenom promenio stil, više na Stefin.
Na Mora Stevi, se, pa na mora Stevi. Grizzly stil, Steva. Da, Pa i bez Steva. završnica, samo udaranje. Rade završnice, ali teram ih da rade prvo stvarno toliko dobru bazu da naprave kad sruše nekog, prvo da drže dole, da naprave bazu, da ga zadrže, da ga smire, pa tek onda dalje da idu, jer mi razume šta će da udaraju, jel tako, da ne jure odmah tu bazu servaju dole. Ne, baš više ne razmišljam o završnicama, to mi je koliko sam ranije razmišljao. Namesti se samo to, ako imaš dobru dole bazu, mislim, sve ti se namesti, to je van pameti Danas juriti. sam baš naišao na Instagramu Fira Zahabi, trener George St. Pierre, pitaju ga kao za Kamaru Usmana. I kažu za kao Kamar Usman, kao ima toliko rvanje, bla, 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 ali kao nema mnogo završnici i to. I on baš kaže, nije da on ne zna, nije naš, nego jednostavno sigurno se više oslanja na Ground and Pound i to, jer je rvač zna da zadrži. I kaže, mislim da je to baš bila prednost GSP-a, jer je imao i završnicu, imao i Ground and Pound i sve. Da, definitivno. Da, tako da nemoj da izbacuješ završnicu iz glave. Ne, sigurno, uvek mi je to ono u podsvesti, ali prvi mi je GNP i pozicija. Završnica mi sama dođe, tako bi ni u poli. Pa iz udaraca bi trebalo u MMA-u da dođe iz udaraca. Toga i učim, da ne juri nikad završnice dole, same se namesti. Je samo da. Posle batina dobrih legne. Da. Samo. A reci mi, Stevo, mi sad kad smo otvorili klub pre tih 6, 7, 8 meseci, ponovo, meni je jebote bilo ono, jebote šta ćemo pokazivati deci. Gde, šta, kako, i onda smo počeli da gledamo ove zezalice, tu bazu da pokazujem, ja se, verujem, i sve zaboravio. Sad rođak kad nešto pokaže, ja se setim toga, setim se detalja. Kako ti, gde gledaš, šta gledaš? Pa sigurno ne ideš na seminare, mečeve. Mečeve samo. Sve ostalo su budalaštine, moje mišljenje. Mislim, gledati YouTube treninge ili one što se snimaju, mislim, ono je van pameti. Mislim, znaš. Seminare, koje ti seminare pravi imaš na YouTube? Nađi mi. To ne postoji na YouTube. Bio je jedan, ja ga tražim. Mislim, kažeš jedan, ali nema seminara dobrih. Bio odličan. Generalno gledao sam dosta, pa svako, pazi, MMA, brate, ja kad čujem sad da neko priča MMA je skup borilačkih veština, ja bi tog bacio u kantu za đubre. Pa to je bio skup borilačkih veština 95. brate. Kad si ti trenirao, brate. Kad si ti počeo. Pa ne, razumeš, to je veština za sebe i svaki klub ima neku svoju školu po kojoj se razlikuje, bre. Pola klubova u Srbiji još radi gore kickboks, dole jiu-jitsu. Nemoj da se zezamo, to nema veze sa MMA, bre. Nema veze sa MMA. To je van pameti raditi. MMA ti je to između. Nije ni dole ni gore, mislim. A što se tiče, kažeš za seminare, nema na YouTube-u, ima sajt, onaj BJJ Fanatic. Šta je to? Pa, brate, imaš tamo, imaš i Kehuda i ovog i onog. Aha. Pa ne znam. Ima i seminari, kažem, ima dobrih stvari, dobrih, mislim da mora da se pretplati na taj sajt, nisam siguran. Ma onda neću, brate. Ne, ništa onda, džabe pričaš. Ništa dolaganja, dobro, pa dobro. Tamo ima dosta dobrih stvari, ja sam gledao neke stvarčice. A vidio sam i seminare da snima kako se zove sad, trener od ovog GSP-a. Tamo se kače ti svi najbolji ljudi tamo kače. I onda se... Da on ima svoje neke tutoriale koje prodaje. Pa možda ima i privatno, ali svi preko tog, da li se zove BJJ, neko će me, BJJ Fanatic mi se zove, imaš tamo bukvalno Harry Kehudu. Pokazuje... Kako se zove? Taj. Pokazuje bukvalno iz klinča, udaranje, ulazak u bacanje, znači i baš dobre tehnike. A pritom i Laichner ima Laichner gomilu stvari koje mi koristimo. Da, vrhunske tutoriale, da. To je ono sve što smo mi radili, ali on ga ubacio odličan. Znaš kako, kad je čovjek, ja kažem, ja sam stvarno imao vremena, nisam nešto preterano radio, da sam imao posao i to, i stvarno sam se posvetio tome, ničem drugom nisam razmišljao. Jednostavno to me održalo normalnog, stvarno, taj sport. Koliko ste do sada bilo boraca? Za ove 3-4 godine, koliko je bilo boraca? A čekaj, bilo je i pre 3-4 godine. 7-8 sigurno ukupno. Ukupno, mislim, kad pogledam, da. To je super, Stevo. Nije to... Pa nije loše, mislim, Odlično. Brate. Ali znaš kako, tačno vidim, na primjer, dođe Lav, treniran s Lavom par meseci, Lav nešto zakoči, prestane da dolazi fakulteti, Boki krene da trenira, taman vidim, mislim, koliko sam napredovao s Bokijem, kad se Lav sad priključi za mečeve, tačno vidim gde smo stali. Znaš, tačno vidim šta mu fali da bude sad kao on, na primjer. A ko je tu najstariji, ko je najiskusniji od njih? Lav. Jel treniraš uvek Lav? Pa je on najduže, jeste. Nije duže sam ja.
On je duži od njega. Ali Lav je neiskusni s mečevima. Ne. Jeste, ima Tu je u nešto stvari mečeva. najviše Jeste, mečeva ima, danas najviše imam 10. mečeva ima. To je neverovatan klinac. To je dečko... 10 mečeva, znaš šta to znači? Ja sam imao 6, Rođe imao 5, 6. Ali on je to nabio, brate, bre, za godinu i nešto Mi smo dana, imali bre, amaterskih znaš. 5, Na 6, dve da. lige nabije 6 mečeva. Mislim, dobro, ako pobediš, A normalno. dobro, moraš i da Nije pobediš. to malo, Normalno, da. nije to malo. Ma ne, Odlično. Ali opet daleko svaki to. meč im je novo iskustvo, kogod je tu istom danu. Opet Naravno, jeste, nema šta. svaki put je to stepenik jedan. To je pakao kad si klinac da radiš 2-3 meča odjednom, to je stvarno mnogo teže. Pa ne može, To on je je ova odlično. 2 meča radio, on je drugi meč radio da pogine, mislim, stvarno bez Pogotovo nisam potrebe. mogao, viš. Od prvog minuta je krenuo baš ono, znaš, da nabija taj pritisak. Skije radi s ovim iza Hileja. Da, onaj dečko udarač, onaj ne zna rvanje da radi. Radi i uopšte nije Boki krenuo odmah drve, stvarno su se prvo tukli gore i nije mu... Meni je bilo dosadno malo na početku, onda moram da radim. A stani, a on je drugi meč isto pobedio? Drugi je pobedio i to mu je bilo to, brate. Kolabiro, teli smo na infuziju da ga vodimo, Šako je sjebao još u prvom meču ove koske, pa ne bi izašao na 30% na finalu. Da, mislim. odlično Baš bi ga iskako bi se dečko po Dobro, njemu s kim god da je radio. lepo je to što čuvaš klince da Ne ne dam, ginu bez veze, ne dam, odlično, kako. bravo. Pa me trebaju mi oni sutra, brate. Pa znaš kako, ej, brate, sad kažem, roditelji njegovi, ja mu znam roditelje, od pola ti klinaca zna roditelje, pa tebi kad ti dođu deca u klub, oni su svi mlađi od mog sina. Pa oni ti daju, čoveče, bre, ono, poverenje, zdravlje na poverenje, bre. Znaš? No, naravno. I ne možeš ti tu da lečiš nikakve komplekse, sujetu svoju, šta bi bilo kad bi bilo, ja da sam, ja bi uradio ovo ti ovo. Ne možeš, to moraš da paziš kao, što kaže, kao svoju decu, znaš. Bravo, Stević. Ne može tu da se radi tako. Generalno, vidiš ti kod mene u klubu, čudno, nisam o tome nikad ranije razmišljao dok sam trenirao, nego tek sad, ono, kad kažeš kad držiš klub, malo sam i ja slegao, razumeš time? Ne može dođe 10 klinaca, brate, da bi stvarno imao ono, da se posvetiš tome, da bi imali napraviti. Ne možeš svakom klincu da isti šablon da objasniš, kao aj double leg, svi radite double leg. Ne može. Da, sve je teže i Svakom teže. klincu moraš da uđeš u glavu na neki način, da mu približiš to malo, znaš, sebe u stvari da mu približiš. Na neki način da prihvati tvoje te A ste vi, idete negde u neki klub da sparingujete, da napredujete, da gurate? brate, nigde nismo otišli, iskreno ti kažem, jedino od koga stalno dobijem poziv i to ćemo sad, idemo kod Vase gore, ima ih puno u Fight Company, kod Vasi Save. Ali to je dobro da se ide, da bi se napredovalo. krenuti, 100 puta su nas zvali, nego nisam ja neozbiljan, nego te on može, te Lav ne može, škola, fakultet, nikako da se uklopimo zajedno da odemo, znaš. Biće A mnogo- mnogo će im značiti, zato mnogo što će im tamo ima značiti. odlične dece, ono su stvarno deca i za primjeri ko momci i ko sportisti. I mnogo će im značiti. Baš će im mnogo značiti. To pod obavezno. Kako da ne? Ja, Borise, ti si i onako najveća pobjeda u stvari bila na ovom FNC-u. Tu se možda i najviše čulo za vaš klub, ono, posle nekog dužeg, da kažemo, Je li to na FNC Balkanu. ili- Da, FNC. Armagedon. Armagedon, to je to, FNC Armagedon. Kako je došlo uopšte do toga i otkud ono ideja da se, koji je to I s meč kim si bio? radio to? Sa Erikom Pletikosom iz Trojana. Erik Pletiko se kod Zelko, Zelko Zelko, trenira. Zelko. Znači i udarač. je jedan od Jeste. perspektivnijih klinaca njegovih, koliko znam. Da. Pa on je bio proglašen za najboljeg Borac borca njihove Hrvatske lige za 2022. do 70 kila. Amaterski FNC. Amaterski FNC je njihov. Da, lepo. I koji je to meč tvoj po redu? To mi je bio Na šta? 8. To mi je bio 8. Da, to mi je bio 8. Imao sam... Jesam Da, skakao, 7 mečeva do sada. I kako je još je išlo? Mislim, znam da si pobedio, kako još je krenula borba, šta znaš? Kakva je organizacija? Kako je to prvo? Prvo ceo taj doživljaj prvi put da Ja, samo reci, si opet spavao sa Stevom u sobi? Pa naravno da jeste. Ne, imali smo sobu. Ja sam se plašio to. Ja sam molio Boga što ako smo u istoj sobi, ako neću spavati, šta da radim, ono, kako meš da radim, da ne spavam. Baš nas se istripao to iskreno. Ali hvala Bogu, nismo bili u istoj sobi. To ne, nego smo bili na drugom spratu. On je bio sam dole. Provalili su. Dole je bio sam u sobi. Javili smo Forge. A ja sam gore bio sa drugarom Markom. On je pošao sa nama i hvala Bogu, on nije hrko, naravno. Put ludnica. Čekajte, ovako recite mi, vi niste bili na meču.
Ne. Ne. Kako ste pratili uopšte šta se dešavalo? Jel vam je javio Si Boris? gledala ti? Pa da, Gledala sam je preko streama. pa da, jer ja ne mogu zbog očiju da koristim ništa. I kako je bilo preko ekrana kad se gleda? Pa ja sednem, evo toliko mi treba da mogu da vidim. I? Gledam. I ne dišem. dok A se je sedem. drugačije, kako vam je lakše kada ste pored oktagona ili kad gledate preko ekrana? Ili bolje pitati šta je gore. Šta je gore? Ne znam šta je gore. Kažem, ja ne dišem. A ne, I onda znam da će pobediti. Ne znam zašto, osjećam. Znači, kad ne dišete, znate da će pobediti. Da. I onda urlanje i deda svi skačemo od sreće, prezadovoljni. A nemoguće da vam je isto gledanje na ekranu i gledanje uživo. Mora da im postoji razlika. Evo ovako, postoji razlika, ovde si opušteni u kući, možda da ustaneš, da... Da ne, Možda Opet lupiš šakom od 100 da opsuješ. Ne, ja ne psujem. Pa deda, ne vi. Deda, da, ali deda ne diše, kak. Deda je gori od mene, samo ne pokazuje. A ovo, kad sam to bila, ja nisam bila svesna toga. Ja sam rekla, koliko mogu izdržat ću, jer sam sela na prvo sedište, pa ću da izađem, ako ne budem. I onda kad je Steva rekao, idemo, baba, To je bilo gotovo. nema Nema više izlaska. tu, nema Nema šta da nazad. razmišljam, nema nazad. Da, i onda sam mislila od tog peškira ventilator da napravim. Da je malo peškir. Boki ljubomoran sam, znaš. Ja bih volio da bi se ovo desilo na početku karijere. Jesu ti pisali ljudi sad posle tog državnog uopšte? Je li ima neka, da budem sad ne vulgaran, devojka? Posle ovog državnog? Pa nema ništa. Ništa, a? Nisu se javljali. Nema to ništa do 25. Kao kod Nisu se Steve, javljali. kao kod Steve, vlada ovaj lobby, vladajući. Prvo Steva da da zeleno svetlo i ja ću da gledam u Stevu. Onda, da. Pa onda ti. Onda ja. Da. Šta, za devojku? Da. Da. A, Ne mogu ja mora sam. da aminujete Steva. Steva, pa onda vi. Zeleno svetla. A ovo, pa nije vala tebi dugi put do devojke, ja da ti kažem. Pa da, do 28. 9. Idi bro, pičku. Sad ćeš valjda moći i sam da uradiš nešto. Pa da. Ali morat ću da ih pitam. A reci mi, kako se zove, sad ulaziš na FNC, gledao si, pratiš FNC sigurno, kao i većina mladih momaka. Kakav je bio osjećaj boriti se u oktagonu koji generalno sada za mlade te momke je verovatno neki vrh trenutno, da kažem. Neki Neki san. Da, definitivno. Prosto nemam komentar. Kako sam, prvo sam trebao da radim FNC profesionalno, onda je to otpalo. I onda je rekao Boža da li hoću da radim Armagedon. Boža Trok. Da. Da. Rekao, hoću, onda mislio sam, malo sam se iskreno i uplašio, kao, ja sam za ovog Teofika znao kakav je borac, ja sam znao, onda ovako Armagedon turnir, ne znam ko će da mi dođe. Da će da mi dođe neko stari, da nisam ni znao i malo sam iskreno bio skeptičan. Ali onda kad sam vidio da mi je borac mojih godina, i to smo krenuli da se spremamo normalno i sve to, pa onda nisam imao. Onda više nisam imao taj zase. Lome se deca normalno, znaš, kažeš, moje bok, ja je s ovim ćeš da radiš kim, šta, nisam ni znao ni šta je kako. A opet Još ako kao izgleda zajebano je nije problem. bilo, nije državno, kao mislim da su ozbiljniji nešto mnogo borci. Ali prosto onda kad smo krenuli da se spremamo, baš je bilo ozbiljne pripreme. Koliko smo spremali? 2-3 nedelje? Ali smo i pre se još spremali. Pa znaš kako, meni su svi u klubu na nekih 60%, brate, i rekreativci, stvarno, svi mogu da rade. Rekreativci pomažu za mečeve ovima. Stvarno, da. Jeste. Svi su mi na 60% kondicionalno, znaš. I Još smo te 3 nedelje odradili, da. Baš smo pričali brzo. Otišli u Pulu, put za sebe, to je priča. Ajde, krenite. Dobro. To je dugačak put. Pa dugačak put. Još smo mi preko Slovenije išli, Steva je omašio put. Nemoguće. Na našu grešku, jer mu nismo rekli da skreni, iako smo mu rekli, ali nema veze. Nismo. Steva je uvijek u pravu, stari je uvijek u pravu. Da, morao je da bude, jeste. Marko mu je rekao da skrene kad je imao skretanje za Hrvatsku, ali je Stevana za Sloveniju skrenuo. A on je navikao zbog Bliže je preko Ljubljane, kad ideš ovako bliže da se vratiš, ideš gore na navikao Trst, zbog VFC-a, bre, čoveč. Trst, pa dole na... Onda smo stali na pumpi nekoj u Sloveniji
i čovek neki, ne znam kako smo Jeste bili kod one male plave Ine sa kikama? Da, brate. Sećaš se male Mala plave Ine? plava Ina. Bože. Nešto ste ja pričao sa čovekom nekim tamo i rekli da idemo Na kom jeziku? u Medulin na našem. I kaže on, dobro ljudi, a šta ćete vi ovde? Nikako nije put za Medulin. A mi smo promašili. Koliko smo se više ovdje? 2-3 sata. Onda smo preko Slovenije se Da, vratili. ja sam vozio. Onda smo se preko Slovenije stigli ti tamo vezi. i onda kad smo došli, depotovali smo koliko? A nije, brate, 10 mali sati. Marko sedne pored mene i on u Marko davi. Marko, To ste me Ja idem zajebali. zadužen za navigaciju. Ovo se pozadi uzo zaboj i pravi se da spava da njemu Ne ne kinje, smem. razumeš? Ajde, da Marka A kad vređa. smo se vraćali, Marko njega zezne, ko idem ja pozadi da odmorim, malo sediti Jer ja pored kao njega. pobedio meč, pa kao neće mene mnogo. Nisam bio u pravu. A kako ste vratili? Preko Austrije, majke vam ga radimo. Ne, to nismo omašili. Ne. Deportovali nas. Nima da je bliže. Dobro, mi smo krenuli na Gagijev prvi meč, na kickboks je radio Novi Sad Stigli i smo onda na smo hrvatsku odjednom granicu. vidjeli granicu ispred nas. Jeste. Joj, da, Tako da smo se tu ste tu- zakasnili. Ali nisam ja vozio tada, brate. Radivo je. Radivo je, nisam Sad ja tad nisi bio vozio. znacom čim si promašio noć. Jesi? Nisam ja, bre, on Ne, ja ne, bio. on je Ne, ja i Rođa smo krenuli da gledamo Gagijeve mečeve i ovaj drugar vozio, ali mi smo stigli na hrvatsku granicu, krenuli si nazad. Sve čekamo skretanje za Novi Sad. Rođo, Vrbas, ne Novi Sad. Ne, Novi Sad si radio tada. Novi Sad. Novi Sad sigurno. Sećam se kad sam to Kad se tražio više po ni svojeg tribini. mečeva ne Ispod sećaš, mosta da? je bilo, Novi Sad. Jeste, ispod mosta našli smo se negde kod nekog fast fooda, ali pravio tako? Tom Po pravio to organizovao, jeste? Pošto smo na sendvič išli. Da. Indeks. Indeks. Kad se sećaš kad smo se vraćali s tvog meča nogu kad si povredio, kad su nas greškom odveli u stanicu, čovjek. Idi bre, Stevo, pičko materina. Jel se sećaš? Ne sećam se, Stevo. To je bila autobuska stanica. Ne greškom, stvarno pomešali Pa nas. je. znam. Ono je strašno. Iz Bugarske. Jeste. A joj, da, ja to Kad kažeš povredio nogu, kako si Dragane povredio nogu? od glavu Čemlijevskog. A u stvarno ono je Nije te bilo Boba haos. naučio koleno lepo da udariš. Ja se Boba. sećam, ja se popeo gore na tribine da bolje vidim i da snimam meč i snimam ja meč i pričam ja, kenjam ja. A i to Gagi, i udri Gagi ga bio na truku. Rekao, tako bio ljudi s Karaburmi i Gagi u tom trenutku krene povraća preko ringa. Jevo, vidiš ti šta si ti sve doživeo, Steva, jebate. Propastili ste me, brate. A reci mi, kako Steva sad, je li sparinguje nekad sa vama? Pa, retko baš. On kaže da hoće i onda uvek zaboravi nešto se Uvek ode u zanese. Sloveniju. Ne, kaže, više puta on kaže, treniram sa vama, ali... Pa Ne, jesi nešto zalude me, znaš šta, pomalo. vidi da neko negde pogreši nešto i onda se zaludim, Onda pomalo gotovo nekad je, da se razumiješ? porovamo ono? i to... Ponekad Ranije malo, nas je tuko, ne, nije. Na početku sećam se. to je Vaspite, bilo- vaspite. Pa ne, one upisne. Upisne. To su bile ko dođe pa... A nekom su bili ispisne malo. U jedan. Jeste, Jeste, a? bilo je i toga. Ja sam, ne znam, na početku, pa ne znam, možda 2-3 puta, ono, jetro, tako, preko gardana, ne možeš ni se braniš. Ali i onda je stao, ne znam zašto. Pa Nije znam ja, više ako bilo napredujete, upisa. kad Nije mnogo ni napredujete... ljudi dolazilo novih. Znao je kad napredujete da neće moći za 5 godina da vraća i onda... Što I si onda da, ali pomalo, Evo, realno pomalo. kakav je osjećaj kad dođu ovako dečurlija sa 16-17 godina i kad pobeđuju, pa evo 9-1, ovaj mali drugi, koliko ima taj lav, 10? Da, on ima 10 mečeva, pa on ima 6-3, je li tako? 7-3. 7-3. Tako nešto. Da, kakav je osjećaj kad pobeđuju klinci? Ja to još nisam doživio. U stvari jesam onaj deo, ali nisu oni bili toliki klinci kao sad što su ovi klinci. Ali mi je uvek bilo to mnogo Pa isti teže. osjećaj koji za vas, mislim, ono Ali kad sam nije išao. to tolika Nema razlika mi- bila. Da, nije bila tolika razlika. Znaš, uopšte meni isti mi je osjećaj koji za vas. Znaš, to je ista emocija ta, ne možeš da gledaš drugačije. Ako stojiš nekom uglu, to ti je to, brate, znaš i sam. Da. Nisi nikad stajao nekom uglu da bi izgubio, nego ono da ga bodriš da pobedi. Nisi nikad stao u uglu čoveku s kojim nisi emotivno vezan. Pa ne možeš Uglavnom, jednostavno, uglavnom. da. Dešava se ono, to je neko van te plana. neko pita sa strane da mu staneš, nema ugao, ali... Pa ja kažem neću. A, da. A kažeš da je veli, držiš treninge i to, Da. kao, što se tiče to trenerskog posla, kao ono, ostobi normalan. Što tako pričaš? To je istina. Šta ti znači trenerski poziv? Port, Poziv. trenerski poziv. Pa, brate, znaš kako je, ranije čovjek stvarno ono, ma koliko imaš godina, uvek nešto naučiš i sazriš, znaš.
Mislim, znate i sami kako sam blentav bio ko mlađi. Ono. Pa svi Uopšte nisam baš bio za primjer ni za šta, ni za sport, ni ovako. I onda čovjek, valjda malo ono, kad sazre imaš vremena, najbolje kad čovjek može da priča sam sa sobom, znaš. Pa živo istina. Pa to je istina, znaš. I onda sam krenuo, ja ne znam kako sam krenuo uopšte da kažem sad time da se bavim. I prvo sam krenuo da se bavim kao što sam krenuo da treniram, da se pravim pametan, ja sve znam, znaš. Međutim, posle to sve kad mi je sleglo, kad sam stvarno ono video da sam ušao u tu materiju sam, počeo sam, nemoj. Ja počeći da pričam. I kad sam počeo to da radim, znaš, kad pokažeš nešto stvarno nekom, ono, ali ne da se praviš pametan, što, nego stvarno da on to uradi nekom nešto, jel tako? Pa onda shvatiš, razumeš da ti to nije dato, brate, na vlast, nego na dar, znaš. To kad prebaciš u glavi, onda budeš dobar trener, znaš. To je istina jedna stvarno i toga dok se Koliko ti budem je trebalo držao... da shvatiš to? Pa brzo. Vremenski. Pa brzo. Sa klincima brzo. Znaš, ja nisam uopšte, kažem ti, uopšte nisam počeo kao drži trening. Mene, bežao sam od toga, ono kao, ajde drži jedan trening, ali trenirate, ne umem, ali tretirate ni turnire, ni ništa ne zanima. Ajde ti ja pokažem i mi kao vežbamo, ko drugarski, jel me razumeš? Ja i s njima sad takav odnos imam, ne mogu ja to da im budem trener, mene tamo niko ne zove treneru, ja imam ime, niti se ložim na to treneru. Mene su čak i majicu radili i piše mi na leđima, nije trener. Stvarno, mislim, pa ne nekako mi ono, šta mi to znači u životu, meni oni znači u životu, znaš. A ne da me tu tituluju. Šta se dešava, recimo, i za dalje sad? Pa za Hoćeš budućnost. menjati salu, nešto si mi Pa rekao. da ti kažem, Dule je tu još, ajde da kažem, godinu dana. Nemam ideju gde bi promenio salu. Tako da, ako ne bude našao adekvatnu salu, neću više se ni baviti ovim poslom. Vam pameti je, mislim. A kako dostiš decu tako na... Posle prodaću vam ih. Da prodati, dobro. Šta? Pa bar uzmeš neku lovu. Da. Bar nešto od ovog sporta da vidim. Da. Šali se, neka. Pa A vidjet reci ćemo mi sve. šta dobiješ nazad, ono, jasno je šta daješ, ono. Osmeh, šta brate, i dobiješ. puno srce, ništa više. Pa šta imaš od sporta kod trenera, bre, ništa, samo nervozu, nemaš svoj život privatni. Sekiracija, znaš, nervoza, Pa ne možeš ti, kulturno propadanje. mi se čujemo dnevno, ja ne znam koliko, ono, ti bukvalno ono zapostaviš svoj privatni život radi toga, znaš. Ali problem je ti kad ne možeš da uklopiš život privatni i financije sa ovime, nešto ispašta mnogo, znaš. Baš mnogo nešto mora da ispašta. Ali meni u principu ispašta život u tom principu, u tom izboru, ali nije mi žao. Baš mi nije žao, mislim, ono, što se tiče njih, gde god odemo, idem i vraćam se s osmehom u licu, ma šta bilo, znaš. Nikad više u životu nisam krivio, ono, pa sam ti rekao ovo da radiš na meču, jel sam ti... Nego saberem sa sobom da li sam ja to njemu dobro preneo ili nisam, znaš. To, borac ti je, bre, projekat, bre. Kog ti izvedeš i vidjet ćeš da li si mu nešto preneo dobro ili nisi, da li si mu razradio ili nisi. Ne možeš da tražiš od njega da radi nešto ako ga nisi dobro izdrilovo, koji za kera je. Mislim, ono, biješ kera kog nisi izdresirao, mislim. To ti je ista priča. Moraš dobro da ga naučiš sve i da znaš šta ima u rukama kad ga izvedeš na amaterski meč, da znaš s čim on može da raspolaže. Ne možeš tražiš od njega što si mu pokazao nešto 2 puta ili niste radili 2 meseca. Recimo, nikog nisi izvodio na profi meče. Ne, Bokija ću prvog tamo. Odlično. Bokija ću prvog. O tom Mislim, potom, nadam se, ono, tamo sledeće godine. Ne, hoću još ove godine sa Božom. Boža mi mnogo pomaže oko toga, on me baš... Boža Troko. Boža, da. Boža i Jankela baš mi dosta pomažu oko toga za Borisa i ove klince. I puno mu hvala za to. Pa s njim ću da vidim sve, da sad mi je već našao za Bokija neke, tamo semi-pro će da ide da radi mečeve do ove godine izgura. Ima razlike pro i ovi... To u rundi, jedna runda manje od profi. Sve isto ko profi. Sve isto ko profi. 2 puta 5. I 2 puta ima 5 sad znači. lupim, sad ima u Austriji fazan, ono, možda 3 runde po 3 minuta, negde je 2 puta 5, negde s kacigom, negde, ali sve jedno, samo da ide da radi do prvog profi. Radit će ove semi-pro dek stvarno ne budem siguran da sve razradio, mislim, ne da ide u FC, nego da razradi sve da može da radi profi. Da poslije samo drilujemo to, da ne moramo šta, mislim, uči se ceo život. Nego ono za prvih 5 mečeva samo da drilujemo to što zna. A sad mi reci, pošto je, pričali smo, zakačili ova pravila 2 puta 5. Na Skupštini je bilo dosta priče o pravilima za junior i ovo sad, što je bilo IMAF. Kako ti se čine pravila nova za amatere, za juniore i to?
Kako, ajde sad onako javno da malo ispričamo tu temu. Kako vidiš rješenje? Pa, znaš kako, da ti kažem nešto, ono... Složena je Svetska federacija. Svetska federacija, da pričam, mislim, ako pričamo realno o veži konja, gde gazda kaže i to je to, jel me razumeš? Mislim, ako želimo da budemo deo te svetske MMA federacije i da nas shvate ozbiljno u nekom trenutku za nešto, verovatno moramo da radimo po njihovim pravilima. Van pameti je, meni se sviđa da se moji borci udaraju u glavu od 16 godina, tebi se ne sviđa. Jednostavno, kakva su pravila? Pravila su, mora da se poštuje. Kom se ne sviđa, ne mora da se takmiči, promeni sport i to je to. Jednostavno mora da se. Jer bilo je dosta polemike. Što se mene tiče, ne, pa znaš kako da ti kažem. Bilo je kao da na našim takmičenjima. Pa ne, ali ajde da krenemo sad realno. Ja mislim da je ovo sve, da je taj razgovor trebao da se održi mesec dana pre turnira sa tobom i Lukom i onda da sedemo da razgovaramo, ne da menjamo pravila na dan takmičenja. To mi je van pameti bilo. Mislim, opet, ništa se ne bi desilo, promenili, ne promenili, ali glupo je taj dan pričati o promenama pravila za klince. Prosto je bila skupština tada. Pa kažem, to je tako ispalo, od sledećeg turnira moraju... Glupo je gledati, mislim, ono, kroz prste, moraš sva pravila da uvedeš, ne možeš ti šta se nama sviđa, mislim. Vam pameti je to. Sve mora. Zato što je trebalo... Ma jednostavno, pravilnik svetskog tog MMA, kako se zove, saveza, brate, po tome mora da se radi, kraj priče, ne možeš ti da izmišljaš toplu vodu. Možeš napraviš svoju neku organizaciju, pa radite šta hoćete. Ali ovako nema smisla. Dobro, može pauza za rakiju, može. Ajde. Hvala. A tebi kako se čini, znaš ovo šta je bilo tema? Znam, pa ono što za juniore da ne sme se udariti u glavu, da. Gore. Da, imali smo jednog takmičara. Meni iskreno to baš loše, iskreno, baš mi se ne sviđa, jer oni trebaju posle toga da rade seniore gde normalno ima. Kako sad ti da radiš stand-up bez udaraca u glavu? To celo... Pa ne, totalno drugo... drugo... Celo stil se menja kako što sad ti da braniš telo samo. Ne, totalno mi nema smisla, baš mi se ne sviđa. Jedina stvar zašto to ima smisla je da bi popularizovao sport i naterao roditelje da dovode decu na MMA. Sve razumem, slažem se i poštojem, to je polo MMA. To je neki... Polo MMA, pa da. To je bila neka light MMA, je li tako neka? A nije ni light. Neka, da. Vidi, okej, gore bi bilo glupo da ne rade u stand-upu, mislim da se ne udaraju u glave. Ajde, ground and pound, da, to im koliko toliko može da ima smisla. Ali gore baš. Gore mora da si. Baš nema smisla. Možda ne bi bilo loše kao u Francuskoj što je bilo ono gore... Ne, ali nije mi jasno kickboks. Gore jiu-jitsu, eto. Ali, znaš kako, radiš... Rvanje sve, samo da jiu-jitsu. Koliko sam ja shvatio u juniorima, ne sme ni gore u glavu, sme. Ne sme ni gore. Ne, pa to kaže. To je van pameti, zato što kickboks rade sa opremom deca od 6, 7, 8 godina. Mislim, imaju oni pointe, one gluposti, ali rade i udaraju se. Udaraju se u glavu i svugde. Znaš, sve to može da... Pa ja mislim da bi to moglo da se napravi neki light model, i to bez problema. Za decu, da. To bez problema može da se napravi neki light model takmičenja. Kao što ima kick light i to. Jesu svi prihvatili Olimpe to? Pa ne, bilo je zato što je na dan takmičenja da se ne menjaju pravila za to takmičenje. Pa nisu ni na dan takmičenja svi prihvatili, ali prihvatili su... Imali su svi neke, mislim, većina je bila da se prihvati, ali tako beš? Pa većina je bila ovaj turnir, ajde izguramo kako treba od sledećeg, nek bude po pravilniku i to je to. Na kraju je bilo u glavu, jeli? Ne, bilo je. Bilo je zato što nije da... Pa dole nije bilo u glavu. Da, ground and pound. Ne, GNP nije bio u glavu, sigurno. Imali smo klinca koji je radio. Da. I bilo je za ove, bilo je za kadete i pionire. Za kadete i pionire. A juniori su se, ja mislim, u glavu. Ja mislim da nisu ni juniori. Ali nije Čotan radio u glavu. Nije. On je u tijelu udarao. Možda je mogao. Ne, nije mogao. Ako nije bilo udaraca, nije. Ne, ja mislim da je juniori. Nije ga ni ovaj udarao. Nije. Znači, tako. A kakvi su planovi za tebe? Šta ti imaš, koji je tvoj san? Moj san, iskreno... Ajde da kažemo korak po korak. Da nađem devojku. Da mi dozvole da imam devojku. Pa iskreno, još ove godine, što kaže Stevo, normalno da odradim, ja bih voleo, pa ne znam, do kraja godine, barem 2 semi-pro. Malo je. Neča, 3, ja bih što više, iskreno. Da bi skupio to iskustvo, da nabijem još malo skora, amaterski. Eto, zažuri da ideš u profi. Da, i baš mi se Meni se ne žuri. Sve mi se nekako to, taj život borca prosto, 2 treninga dnevno.
odmor, nekako ne vidim, baš mi se sviđa taj život prosto i to bi jednostavno samo želeo da krenem što pre. Da, super, odlično. A čekaj, kako planiraš, na primjer, pošto taj život borca sa strane izgleda super i lepo, kako to izneti finansijski, to si o tome razmišljaš? Tu je baba i deda, boli tu. A kako misliš da... A lepo, zato što i borci u UFC-u rade. Imaš borce koji su u UFC-u i rade. Da. Da li On si ne nekad... mora, bre, on je sin da li si jedina nekad- razmaženo to, bre. Dobro, Pa ne znam, ako si dobro, ako si dobro situiran, onda okej. Pa ne, mislim, idemo na fakultet za sport. A ti ćeš kod Crnogorci na fakultet do 28. Od 28. ćeš da vidiš. Pa Znate, da. vidi, kod mene svi su na najpametnije. fakultetu u... A na kom si faksu? Visoka sportska i zdravstvena škola. Na Banovom Brdu. Za sportskog trenera, smer baš kickboks, pa trener. Kickboks. Pa da, i to mi je da iskreno da to uporedo To je kod sa... Čobatovića? Ne znam. Ne znam. Da više Privatna. Iskreno to da završim faks dok... Jel učiš ili se sprdaš? Pa... Treniram kickboks. Treniram kickboks. Treniram, da. Ali dobro, prolazim, završit ću ovu godinu u svim, završit ću sve predmete u roku i onda samo narednih, koliko je to još 3 godine, da se borim uporedo studiram, ja se borim. Koliko to, 3 ili 4 godine? 3 godine. 3 godine, to je viša. I ništa, uporedo samo bih to želao. Ako volao bih jednostavno bez posla. Bravo, super. Ako može odlično. Mislim, mora. Ako već mogu da krenem da zarađujem za, ne znam, 3 godine da krenem da zarađujem, meni to stane iskreno da mogu da živim od toga. Odlično. A čekaj, šta je, koji je putokaz? Šta je sledeće? Pa FNC recimo, to kad si mi isto pitao kakav je osjećaj, to mi je prvi put bilo da se osjećam ko borac, da sve to skidanje kila i sve to baš, vaganje, izlazak, pesma, sve prosto, ja sam iskreno kažem, mislio sam da ću mnogo veću tremu da imam, bio sam u gostima, nije moja publika bila, ali baš potpuno mi se svidelo i Jesi imao neki intervju pre? Jesam, imao sam Znaš kakav je moj intervju bio prvi? Jo. Joj, užas. Ali Kakva to- crna trema, nisam znao da se nalazi. Šta si rekao? Radim stojku. Jao, jes. Sećaš se? Radim partera, radim i stojku. Radim partera, radim i stojku. Pičko, to ti A moj... gard? A gard ovako kaže. A ja i ti kad smo išli rođen na Vračar, na Vračar, tamo sportski centar, da damo intervjue, da nas snimaju ujutru, brate. A ja ne znam gde je levo, brate. Jo, Ne znam ni odakle sam došao. Sećam se gde je cigla, ona sala sa idi, ciglom. bre, ja nisam Pa znao. da, žerjala, da. Steva Skarabur, već Ja sam njega pokupio u sebi. Reci nas, Steva, molim te, sad prebacujemo s tebe. Zašto Steva, mislim, to je za svih ovih 25 godina koliko te poznajem. Zašto ti meni svetiš posle 15 godina nepričanja, sad me zoveš da pričamo i zoveš me da me vređaš? Ne, Stevo, već me zanima zašto Steva bokser s Karaburom. A nemam, brate, ni jedan bokserski meč. Nemam pojma, Steva brate. razumem. Ali ja... Što bokseri... A i Steva, to mi kršteno ime, brate, u redu je. To ja razumem, brate. A što nemam bokser? pojma. Pa ja, Je znaš to kako- ostalo sa ove pirane kad si Ne, nekako brate. ljude, ne? Pa ne, objasni nam. Pa ne, pre toga još, brate. A pre toga je bilo. Pre toga. Legenda, Znaš kako je to legenda počelo? kaže da svaki Znate, bokser... ne znam, pa to je znaš moje. kako, mi smo tamo kod mene u kraju, to je bila ja kažem bokserska zgrada, tu je bio, imali smo boksera jednog, Zdravko Bašić se zvao, on je bio osvajač zlatne rukavice, na čemeni rođak bio, pokojni nisam čovek i sa znao, njegovim... rođak. Da, i nisam znao, braća mi dođu i sa njegovim sinovima išli smo u Radnički baš da treniramo, klinci smo bili 15-16 godina, I sad ajde u kraju, tu sad svi klinci, koji Steva bokser, To je lokalni klinac, 90. godine je to bilo. Pa 89, 90, 91, druge, se ja treće, rodio. 93. već sam batalio, 89. Da. Pa to je klinci bili i koji Steva bokser. Bio tu dvojica Steva, jedan plavi videoklub držao i ja, koji Steva plavi ili Steva bokser. I tako ostade, brate. A čekaj, nemoguće, ja sam bio ubeđen da je svaki bokser sa Karaburme u jednom momentu morao kod Kod Čikamiće. Kod Čikamiće? Đikanovića. Pa ja, Ste Miću trenirali igram kod slučaj, Čikamiće? molim? Ste ih trenirali kod Čikamiće? Ja sam bio. Jesam, brate, s rođom. Ja sam, da. Pazi, A ne, pre toga sam trenirao. Nemoguće. Trenirao sam kod Miće, sad ću ti kažem,
Svako je morao da Pa prođe. jesam, kako ne, Mića je držao u kako se zove škola, Stevan Dukić škola, u Stevancu. O, da, to je bilo kad Evo, tu je Pola Karabor me dolazio na boks. Da. Čak je Mića to vreme tada imao neki profi kamp svoj. Aj, Da. ti si u zlatno vreme. Jeste, i vežbali smo, ono, stvarno super. Ali to smo opet svi vežbali nekako, nije to bilo ni radi boksa, ni radi takmičenja. Ja ću ceo život, radi Stevo, sporta, je. Ono, kao aj, šta treniraš, treniram boks. Eto, Ja to je ću tako ceo bilo. život pamtiti kod Čika Miće zagrevanje. Iscepaš metar drva, treba mu da založi, pa nastaviš. O, ista priča je. Si ti, Borise, šta si ti cepao? Pa ne, Celu zimu, bre. kad grejemo, pošto grejemo se na drva u sali i... Ozbiljno, ne znam za to. Da. I cepamo, svaki put dođemo 4, Oj. Steva i ja, on pije kafu, ja cepam. Od 4 do 5. Ja ga zajebao I onda malo. to je zagrevanje, pa onda na trening. To je tako svaki put bilo, ja sam svaki put. Ja ne, Nekad ja sam- imam šampion. Ali dobio sam bolju sekiru još, imali smo neku slomljenu, malo je... nije Znači, oštro. prvo te maltretirao s lošom sekom. Da, 3 smo promenili. Prvo jedna, malo je drška je bila slomljena, druga je bila bolja znatno od prve jer je drška. A treća je ozbiljna. Treće je bilo ono X. Uz Discovery-a, Znači, brate, ono... poslednja, ali na kraju, kad više nismo ni mogli, ja sam šta se ni cepa 7 dana s njom i više nisam ni mogao. Nažalost, sledeće godine. Šta ti je pomoglo u MMA-u to cepanje drva? Ajme mi objasni. Pa ne znam, meni Meni je pomoglo, brate, leđa sam se čuo. Dobro, tebi ko trener. Ne znam, meni je zanimljivo, to sam još i mali, u selu sam to stalno cepao, volao sam, zanimljivo mi to jednostavno. Pa nije to samo cepanje drva, to ti je cepanje drva i psihička... Uz vređanje. Naravno. Onda čekam da neko dođe da bi drugog vređao, da ne bi mene. Ali jer ti nastavljaš da cepaš drva, a ovog drugog vređa. Jer Da. ne cepa. Aha. Neće da složi. Onda kad ne uzme da slaže, onda vređa. A on sedi tako na panju, pije kafu i vređa. Jel produženi bez mleka? Kratki. Kratki. Ne mogu, boli me želudac. Steva, A čekajte baku i kod vas je cepao drvo u selu. Da, kao mali, imali smo malu sek. Oće on, ma kako ide. I onda je moja sestra da ga nauči, više ja nisam baš spretna oko toga. Da se cepa, jer mi imamo plinsko grejanje i kamin. To su godine iskustva. Da. I on Boris, naravno, voleo ta drva da cepa više nego... I sad kad je bio za Uskrs, isto je cepao. A koliko puta, ajde da kažemo sad, Ja ima ti cepaš verovatno manje sad, ali koliko je puta godišnje dolazi on za sebe? Jo, stalno je, evo, Boris kaže da ima jako lepo detinjstvo, pošto je on jedini unuk i vezani smo i Boris voli i Dila. Da. A Šteta deda, što a posle deda, tako lepo kakav je ti deda, sad kakav je upoznao. deda bio prema Samo, Borisu? pa, deda misli da sam ja popustljiva mnogo. Aha. Što i jeste Ja tako. sam bezgranično, ali uvek u pozitivno. Pozitivno. Ja spremam preko dana kuvanje i Boris je tu voli nože. Mali je bio. Bako nož. I on setka saninicu. Eto koliko je mali bio. Nije slanina, nego sanina. I juka. I kad sam ja rekla u selu da ova deca u selu uopšte ne jedu to. A Oni su moderni. Borisu je to hrana broj 1 bila. I daščicu i on to sve secka. Deda mu uveče posle uzeo da mu spremaju njih dvoje prženu da rska, kaže Boris, slaninica. Slanina i luk i sir. I luk, da, eto tako. Hrana za šampion. To je ključ. Ali opet vidi ovo, ovi klinci imaju prednost, nešto razmišljam o svemu. Sve su oni, sve vi što ste radili, mislim, ne mogu ja da se poredim s vama, vi ste bili stvarno pravi borci. Sve vi što ste radili, vi ste, da kažem, prvi nekako radili, znaš. Kad kažem prvi, ono, Probijali stvarno led. ste, ne, to nije bilo ni probijanje leda, brate, to je bilo probijanje zida i stena, stvarno. Pogotovo ovaj ovde, on je prvi to uradio, mislim, stvarno. U ono vreme je to bilo meni, ja ne znam, stvarno. To je glupo, ne možeš ti da ispričaš sad to nekom i da objasniš kako je to vreme bilo, kako će biti, Morali bi mislim, da ih ono, znaš. vratimo u... Pa nema na šta je problem, to je ono šta bi bilo kad bi bilo. Njih dvojica da imaju ove uslove u ono vreme, bili bi milioneri od sporta, mislim, ono, naš, van pameti je pričati da imaju ove uslove. Ko je tad s njima teo više da radi kod nas? Oni nisu ovde imali protivnike. Nije nam je ovako loše. Ma znam, nego kažem, vi niste imali generalno protivnike u Srbiji da radite posle godinu dana mečeva ovde. To si imao 2-3 meča u Srbiji, to je Pa to. nisu oni imali s kim da rade, bre. Mislim, aj realno pričamo, menjali su kilaže radi njih i kategorije.
Pa mislim, jesu, znam. Mislim, ja sam znam i ko je. Pa znam i ko je. Ajmo na ovoj, ipak sam otišao gore, ne, sad sam dobro. I onda su oni mene tu napali na taj sport, ja ušao, oni izašli i to je to, brate. To ti cela priča, brate. To su uradili svima. Pa da! To su uradili svima. Taj pelcer, razumeš? Ali vidi, pa morali smo da damo ovaj damf, sad su svi ispred nas, sad mi moramo da stignemo sve. Ne, ali stvarno oni treninzi u CDS-u i ono je stvarno bilo meni fantastično. Druga energija neka bila, nisu to kao ovi klinci bili, ne sad kao na priča, u naše vreme bilo bolje. Stvarno, u ono vreme trenirati MMA ti mora da si bio lud, bre. Ono normalan dečko da dođe, neće da trenira ko sada. Oni gledaju 15 godina borbe već, jer me razumeš, i pripreme i MBDD, one gluposti i tufove i sve živo. Sve kad dođu u salu. Sve gledaju šta smo mi znali, majke ti. Pa na YouTube-u koliko stvari sam. Ma tad YouTube nije postojao, sine. Da, ne kažem sad. YouTube nije postojao, mislim. I znaš ti šta je to u to vreme ići i sad ti dođeš meni i kažeš, evo, ja mislim da ja ne mogu ovu, ili ba šta ne možeš da te udavim kokera, bre, si lud, mislim, vam pametni, našo. Teram ih s treninga tako kad počnu da mi se prave pameti. To je strašno. Jebe, mater, vidi, promene razlike ima sigurno, znaš. Ja ne bi to pričao da nismo sad otvorili klub. Pre kad pokažeš double leg, uvek shvatam za taj double leg. Pokažeš double leg, baciš prednji direkt, zakoračiš, uradiš double leg. Sad si ga raščlanio na 4 dela, da bi neko uradio double leg. Znaš, pa znaš kako, ranije ti double leg bio boksirski direkt, onaj baciš prvo, direkt nije isti za MMA ko za boks. To je drugačija veština, bre, skroz, bre, gard drugačiji, borbena distanca drugačija, sve vam je drugačije. Znaš, i od onoga i ovoga sad što rade, mislim, to je van pameti, stvarno. Ti za MMA imaš, da kažeš ti u boksu, kickboksu imaš levi, desni da radiš klasičan iz garda, sa strane levi, desni, napred. Ti u MMA imaš levi, desni da radiš leva ruka napred, desna ruka i noga napred, u isto vreme da idu u par. Onda imaš da radiš prekorake, imaš da radiš normalno. Sve je totalno drugačije. Čovek ne sme da si došao iz nekog sporta, zaboraviš šta si trenirao kad kreneš MMA da treniraš. Vremenom ubacuješ šta ti odgovara. Ali danas mnogo dece bude im prvi sport MMA. A to je super. To je super. To pre nije bilo. Ne, to je super. Sve iz fudbala dolazili. To tako, to je odlično, znaš. Znaš zašto im ne dam da rade mnogo parter džiu-džicu? Daj im da radi to kontakta. Više rade rvanje. Znači, oni dole u parteru rade rvanje. Ko će kog da zbaci, ne da uzme... Znači, da završi nekog. Znači, bilo kako da baca moram ostati, samo da cimaju da bacaju. Nema stajanja, mislim. Nema jurenja, ruku, nogu. Na leđima kojima diš se gore, brzo, izgubio si. Majku ti. 5 sekundi na leđima. Pa meni nijedan borac nije duže bio od 2-3 sekunde na leđima. Nije. Ni na jednom meču. I to svaki s lakoćom, kao da je ono na ribotrilu, je ovako svako. Znači svako. Ne možeš da radiš ti meč ako te neko drži u sajdu, brate, nemoj zezati. Nije rvač taj. Da te rvač drži u sajdu u redu. Ali priučeni MMA borac ne može da te drži, brate, u sajdu. Mislim, pričam, vam pameti te neko drži runda u sajdu. Vam pameti. Pričam s trenerske strane, da mi neko drži borca rundu u sajdu, pa ja će zapitan šta je sa mnom. Ili sam uvalio neku kosku da ga probam, mislim, nema šta drugo. Stevo, ti nemaš pomoć trenersku nikoga? Ne. Imam pokojnog Velju. To je Duletov trener iz kluba. A što pokojno? Pa, prate, kako. Već 2 sahrane sam upravio. Za vreme korone. Kakav je stid dio tvoj? Pa da, jedno sam upravio kad se bio stvarno razboleo, kad je bila korona. Imamo neki obavezan, me zove, kaže, aj dođi, ja dođem na trening, ona deca stoje, gledaju me. Pa gde je Velja? Reku, umro Velja, nema Velja. Pa gde je? Pa nama rekao dođe preko i meni je rekao da dođem. Pa kad je umro? Rekao, juče umro, ajde, moram ja držim trening i bežte kući, ajde. Pa da. I skoro me uvatio, ali ono kasno, teo sam da mu stavim neki žiro račun za sahranu, da mu skupljamo pare, ali me provalio, pa neću. Idiote. Rekao si mi nešto za baku, za limpa. Šta si teo na početku? Pa nego, mislim, toliko se godina znamo, ako hoćeš da ti baka održi seminar za najboljeg pomoćnog trenera, brate, znaš, mislim, čisto da ti pomognemo kod drugaru. Kako za pomoćnog trenera, nisam razumio. Pa mislim, bio bi, ja mislim, posle bakinog seminara najbolji pomoćni trener, 100%. Zvezdu da pokaže. Nema, mi se malo šalimo, ovako, ne zamerite. Ne zamerite, zezamo limpa. Šta je s ovim takmičarima? Šta je s tvojim? Koliko ih imaš sada?
Imam dva takmičara, dvojicu i amatera jednog i kupljenog. Marinu. Jednog smo kupili. Vidio sam Marinu sad na ovom takmičenju. Baš u dobroj formi. Baš je u dobroj formi. Se sviđa? Ne sviđa mi se. Ja nemam emocije prema ženama u klubu. Imamo Meni ja to... dečka iz Niša koji je Baš preš. čudno pričam sa Kaže se ženama, Niš. brate. Iz Niša. Imamo Iz Niša. dečka iz Niša. Znači, 3 amatera i Maki kao profil. To poće Maki da radi nešto skoro, hoće. Treba Armadu 6. jula. Da. Odlično, jeste našli neko jeste. Ne, brate, to je pakao, brate, žensko naći. Pa ja znam da je to veliki problem. Meni je problem s Jovanom jedno vreme trenirao, Sad imaš mislim i sad devojku vežba. u klubu, bravo. Pa imao sam dve, ovu devojku jednu što sam spremao, nju sam spremao za amaterski. Ja ne znam da ti kažem, generalno, ona ne trenira više kod mene, otišla iz kluba. Ja nisam video nekog, onako, stvarno sam uložio kao da mi je ćerka, mislim, ono, s njom sam radio, stvarno kažem, baš kao da mi je dete, toliko sam radio s njom. I teo sam da je, stvarno neću sad, mislim, ono šta bi bilo bi, ali žao mi je što nije izašla na ova takmičenja. Ja ne znam da li bi jedna devojka mogla s njom da radi. A gdje je otišao, koji klub? Potišla je da se zabavlja s mojim sinom i napustila klub. Upoznala Luku i otišla, brate. I Nije to je to. dolazila više. Nije dolazila, upoznala Videla je s kim ima Luku posla. i otišla, brate. Tako da ništa takmiče, džabe sam spremao. Ali nema veze, šta ima veze. A Kako se Jovana zove je tu devojka? trenira. Elena. Elena, Da. ako gledaš ovo, vrati se nekom Tuoviću. S Lukom je ona, znaš. Još uvek? Pa zato i otišla iz kluba. Onda ću ga Pa pirla. šta će, ja. A čekaj, Luka je trener, Luka je bio jako Ko ja Luku ne perspektivan. viđam uopšte, nešto slabo sam s njim u zadnjih godinu dana, ali pa on ne trenira, on je trenirao ono do 16. 17. godine, tad je vidio da sve zna i batalio je sport. Tad je provalio, u stvari u 16. 17 godina on je provalio izlaske, zajebanci, batalio sport skroz. Stadion je na fakultetu? Jeste, na poljoprivredno. Jeste, da. I to je na budžetu. Da, Stevane. Ekstra. Ekstra kod Crnogorac u 25 godina, prva godina. Pa dobro, super, samo nek ne odustaje, brate, šta ti drugo je. Čekaj, Boris, rekao si FNC, ajde da kažemo, kad bi voleo da bude to sledeće godine? Jer ti sigurno zacrto si nešto u glavi Ma ne debelo. može ništa. Da. Pa mislim, normalno, ništa se tu ja ne pitam, to normalno. Tu baba i U dogovoru, Steva da. ode. Sa babom Stevom. Pa Steva pa bak. Steva, ja. Vi zeleno morate isto dati. Ja samo boks. Znaš kako, ja razumijem njegove želje, znaš, i ne mogu da mu uslišim ni jednu, zato što da se on pita, sećate se vas bez 20 godina, borac, on s 20 godina ima 10 mečeva, Gagi, zamisli koja je njegova psiha, razumeš i koliko samopouzdanja ima, on bi se tuko sad sa svakim. Znači, nikakav problem nema. Jednostavno, ne smem ni jednu želju da mu ispunim. Vam pameti mi je... Pa nije to nažalost, to je... Ne znam na čiju žalost, na tvoju nije žalost. Stvarno nije. Jednostavno, naš, pazi ti da kažem, 10 mečeva za godinu i po dana da nabiješ... A ni godinu danas. Za godinu dana, ajde da kažeš ono. To je ludilo. Ludilo. I stvarno da nema, Bogu hvala, povreda i toga, znaš. Baš to isto mnogo Niko u biti. klubu mi stvarno nije s nekom povredom došao. Niko. To sam shvatio da samo ako dobro rveš, mnogo manog batina možda dobiješ. Stvarno, to Što je... misliš ono što si ti najviše radio dok si trenirao? Pa to je van pameti. Baš sam to njima pričao stalno. Ja rekao, ono što sam najviše mrzeo u životu, to vama pokazujem da bi vam spasao guzici život u meču. Znači, ne može, prvo šta mora se uči rvanje, dobro, sad svako ima školu, ja forsiram grčko-rimski s nekim rušenjima vamo, tamo neke, bar nije bitno, ali meni je grčko-rimski za MMA, majka, brate. Svaka budala zna za noge duvati. Ma nemoj zezati. Teško je srušiti gore čoveka. Gore je najteže srušiti čoveka. Samo i to teram da rade. Odatle da dolaze u sve pozicije. Mislim, to je stvarno teško i zahtevno, ali svi mi to rade, i muško i žensko, i od 10, 12 godina, 15, svejedno. To prvo, pa onda sve ostalo. Znaš, pa tako treba. Kod mene, mislim. Mora. Bako, vi ste nam najmlađi član koji je bio u ovom našem podcastu od godinu i sad već kusur nedelja, pa ovo je 50 koja, 5. 6. epizoda. Hvala vam što ste došli, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu, Limpe, mnogo si glup. Boki, tebe šta ti kažem, želimo ti sreću
za ovo predstojeće amatersko takmičenje, da tu ne bude povreda, da bude pobeda. A Stevice naš, šta da ti kažem, brate, mnogo mi je drago što se pronašao ovde, što guraš. Mi smo tu, ako treba nešto da se pomogne. Nemoj se pravite ludi šta ako treba, brate, svašta. Bože mi. Nađite mi Moja salo. priča, ovo za Nađite mi kamere, salo, brate. kako treba nešto, brate, Evo, javi. lepo nek si rekao, brate. Salu. Jer vam država nešto pomaže? Kako da ne, evo sad nam asfaltiraju Višnjičku tamo. Šire trake. A to je takav... Sasvim dovoljno brže stignem do Novog Beograda, da. Vi ne znate sada kako je. To je idiot uvek bio. Za čas daju 100.000 evra da bi pevao neko na trgu. Zamisli ovakav klub, nešto, ne da cepa drvo. Ja Ali volim taj što što moji... peva na trgu, dođe 100.000 ljudi da ga gleda. A ko će da gleda nas Boga mi, kretene? sala je puna bila. A to je 1000 ljudi, bako moj. Pa, Mi se borimo za to. ali oni cepaju drva i od 21. drugi vek. To ja cepam, pusti mi. Pa ne, ako ne bi ti, neko mora drugi. To on Da se- cepa da bi ojačao psihički. Sad će neko drugi, on je ojačao. 9-1 skor, nije Svejedno mala trebaju stvar. se zagreti Ovako, taman prostorija. kad njegovo vreme bude došlo za borenje, će doći i novac. Pa Za bit će 2-3 sve kako godine treba, sve će Trebalo biti bi. kako treba. Pa bit će sve Trebalo, naravno, to da, mora da da. ide jedno s drugim, ne Ide, treba čovjek. napreduje kako Ide, je bilo u ide. njihovo vreme, sad je drugačija Pa vam priča. pameti. Mnogo Pa znaš napreduje. kako ja I njima za 2-3 kažem, oni ono godine. penjanje u žicu vežbaju za zid, znaš. A ono bacanje, mislim, rade na onaj tatami, oni kad odu u kavez, brate, znaš ko na godišnji da odu, ko majmuni, brate. Pa njima tamo ništa sve probaju, brate. Mnogo mekše. Da je mnogo. Što me Nemanja Milošević jednom pitao, kaže, brate, kako je li njih bole zglobovi? Ja rekao, de ne bole, brate. A navikneš to. Navikneš. Šta, boli dušu, Ne znaš da šta bolje. zove? Pa jednostavno, da, baš tako. Navikneš na nešto i to ti je to. Hvala i vama što ste me pozvali, mislim, ja sam... Nadamo se, Bako, da ćete Presrećna. stajati u uglu i kada bude profi meč. Pa ćemo vas opet zvati da vidimo to kakva mora, je razlika ne. između amaterskog i profi. Opet će baba da vrti peškir. Ne Nadamo znam. se da ćete pratiti Sve- unuka u daljoj karijeri, pa kroz 2-3 godine, kada je on iskusan borac, profesionalni, da opet dođete i onda da pričamo malo. Ja ću, što se toga tiče, ja neću unuka da slušam, on će razmišlja o tim mečevima, ja ću Stevu da slušam. Steva Da, Karapanč. kako Steva kaže, bez pogovora. Hvala vam Bez još jednom što ste bili svi. Hvala i vama što ste hvala i nas vama pozvali i puno. baš mi je bilo drago da smo gostovi. My rules. Sad vidite. Stevina pravila. Tako Stevina je. pravila. Naš izbor. Naš izbor. Pa, brate, tako. Nismo počeli.